Pravo da vam kažem, mi kad smo ušli u projekat nismo ni bili svesni koliko je važan taj projekat i nismo bili svesni da je on deo jednog velikog projekta, odnosno među evropskog projekta gde je još 2000. godine Lisabonskim sporazumom potpisano da se članice Evropske unije međusobno dogovaraju i sarađuju na poljima obrazovanja i vaspitanja. I ceo taj projekat se zove Otvoreni metod koordinacije. Naša zemlja je u tu saradnju ušla 2014. godine jednim projektom i mi smo se uključili u taj projekat, projekat SHARE, i na našu sreću i zadovoljstvo izašli smo iz tog projekta posle više od 2,5 godine kao škola koja je bila najaktivnija i koja je imala najbolje rezultate od svih škola u projektu. Kakvi su utisci svih onih koji su imali priliku da vas čuju? Vi predstavljate pozitivan primer škola. Da li je ovo jedina škola koja je iz Srbije učestvovala ili bilo je još škola iz Srbije? Iz Srbije je bilo ukupno 20 škola. Među 10 škola su bile 3P škole, to su škole koje su imale najvišu ocenu na eksternom vrednovanju, a onih 10 škola, 6 škola su imale slabije rezultate na eksternoj evaluaciji. Posle projekta planirana je eksterna evaluacija na kojoj smo mi dobili najveću ocenu 4 sa ispunjenošću svih standarda 96,9. I kakvi su utisci onih koji su vas čuli tog dana? Mogu da vam kažem da je celokupni utisak veoma pozitivan. Mi smo u ponedeljak, znači prošle nedelje, u ponedeljak, već bili u Zavodu za vrednovanje kvaliteta, gde smo probali naše prezentacije, pripremili smo se za našu posetu, pripremili smo jedan film, jer smo hteli da pokažemo Evropi da mi dolazimo iz jednog lepog, uređenog grada i da dolazimo iz lepe, uređene škole. Pripremili smo prezentaciju, prezentacija je morala da bude precizna, tačno se znalo šta može da se kaže, vremenski je bilo ograničeno i diskusija i prezentacija su bile na engleskom jeziku. Tako da smo dosta vremena, moram da vam kažem, u zavodu izdvojili da to pripremimo na adekvatan način i primeren gostima iz Evropske unije. Da li se tu razvila saradnja, da kažemo dublja malo, sa drugim zemljama? Kako ćete nastaviti sada? Pretpostavljam da se ovde nestaje. Sigurno se nestaje. U sredu smo mi kao škola prezentovali naš ovaj projekat, rezultate projekta, prikazali smo benefite koje smo dobili izašavši iz tog projekta. Znači, diskusija nam je bila takva da je podstakla članice, odnosno članove iz ostalih zemalja, a to su bile Švedska, Finska, Portugal, Grčka, Norveška, Danska, Slovenija, Hrvatska. Podstakli smo ih na diskusiju, što je bio i cilj same radionice. Izuzetno smo ih zainteresovali za našu školu. Postavljali su puno pitanja, zanimalo ih je kako radimo, kako planiramo naše horizontalno učenje, kako smo uspeli da motivišemo ljude, zanimalo ih je kakvim nastavnim sredstvima raspolažemo, koje metode koristimo. Znači, stvarno se videlo u njihovim očima da su bili zadovoljni onim što su čuli i bili su otvoreni za dalju saradnju. Tako da smo razmenili kontakte. Oni su posle toga nastavili sa radom, imali su u četvrtak i u petak radne sastanke na kojima su oni prikazivali svoje projekte u okviru ove zajedničke saradnje na evropskom nivou.
pa će u novembru mesecu biti jedna velika konferencija gde će se svi projekti predstaviti. Bili su prisutni iz Ministarstva prosvete, pomoćnica za osnovno i srednje obrazovanje, takođe pomoćnica ministra Slavica Jašić, bili su prisutni pomoćnica direktora Zavoda za vrednovanje kvaliteta vaspitanja i obrazovanja iz Ujedinjenih nacija, iz UNICEF-a i kolege iz evropskih zemalja su uglavnom bili predstavnici njihovih ministarstva prosvete.